Učesnici prvog karavana krenuli su iz Soluna, drugi iz Amsterdama. Cilj je Beč. Petoro učesnika prvog karavana danas je ušlo u Srbiju. Posle Dimitrovgrada na svojim biciklama stigli su u Pirot. Jedan od petoro članova ovog karavana ističe da je cilj promovisanje aktivnog i sportskog života, kao i promocije bicikla kao održivog transportnog sredstva. Ovim karavanom šaljemo poruku celoj Evropi o značaju biciklizma i zaštite životne sredine. Ako vozite bicikl, nema izduvnih gasova, a ne treba vam ni teretana. Važno je da učimo i decu od malena zdravim stilovima života. Predviđeno je da u karavanu pređemo oko 3000 km i prođemo kroz 10 zemalja. Različiti su i vremenski uslovi, ali i infrastruktura kroz zemlje kroz koje prolazimo. Na Balkanu nedostaju bolji uslovi, bar za bicikliste. Naša poruka je jasna. Biciklirajmo za Evropu. Karavan biciklista posle Pirota nastavlja put Niša, potom Velikog Gradišta, Beograda i Zrenjanina. Grad Pirot i biciklistički klub Bike M iz Pirota su suorganizatori ovog događaja. Prošli su od Grčke od Soluna, u stvari evo do Pirota, nekoliko gradova gde su usput naravno odmarali. Ovde će kod nas se zadržati jedan dan, ovde će noćiti. Mi ćemo iskoristiti priliku da im pokažemo grad i da budemo dobri domaćini naravno. Oni inače vrše promociju biciklizma i zdravog načina života, a naravno da to ima i efekta sa stanovišta zaštite životne sredine, inače za smanjenje emisije štetnih gasova. Milan Borić iz udruženja Jugocikling kampanja ocenjuje da u Srbiji nedostaju biciklističke rute. Stranci prvo pitaju, kad ih sretnem negde u Beogradu ili bilo gde u Srbiji, pitaju me, a gde su biciklistički putevi, ono što u Evropi odavno postoji, gde je to, kako da stignemo od jednog grada do drugog. Evo, mi smo sad koristili stari put od Dimitrovgrada do Pirota, međutim, mnogo bi bilo lepše kad bi to bio neki put kroz prirodu, pored reke, kroz sela, živopisna, i mi smo se trudili da im pokažemo taj deo koliko smo mogli. Ovim karavanom obeležava se početak Evropske nedelje sporta koja počinje 23. septembra. Oba karavana trebalo bi da stignu u Beč dan ranije.